Ako ide, pa su šta se radi. Pa nije dobro. Gdje je dobro? 500 hektari zemlje je popavljeno. Kako nije? Mene rade tu pola imovine u Parolu. Tela Svetlana da me za dlaku da me prevari da izvadi 500 odžaka paradajza. I sad ja sam usio ovako, jedan odžak 10 evra. Toliko vredi? Pa 10 evra kad rodi. Računao sam 10 evra. Znači, 500 komada po 10 evra, to je 5000. Pa rekao, za ti mene, rekao, tereš, rekao, ja se polomio, smesam si stanio, dok sam ga posadio, dok smo izorali, dok smo prezirali, dok smo čuda jedan, znači svu moguću tehnologiju ovoga sveta, ne znam koja mašina nije ušla. Pa rekao, da ti nije znao, Bog te. Više ovdje da propadu nutu u šatoru. Rekao, ja ga ne bi izvadio jedan struk. I evo, hvala Bogu, sad smo bacili džubre. Bacili džubre, ono malo, pustili kapu kapi njega. Otvorili smo ovaj najlone, ovaj, one voptere i ono sa strane, ono. I njega, opravi se! Ma, opravi se, čovječe! Njega, kao ora, iz Lenki jedna.